se ne prati, možete da odete. Ako hoćete da čujete tačku dnevnog reda, evo ja već pozivam, koliko dugo već pozivam da čujemo izveštaj, da diskutujemo. Ima materijala koji će vas jako zanimati. Ne obraćajte se direktno, izvolite. Došao sam da me lično uvati, možete da traži. Ja sam član 70. Aj malo tišine. On je došao zbog mene, a ne zbog vas. Što se nervirate? On je došao mene duvati, a ne tebe, Marijane. Pa daj, pusti, daj se lepo ponašati, o čemu se radi. Ja da vas nešto pitam, jer se vi tako ponašali da se radi o vašoj grbači? Da vas, ja sam rekao član 70, ali mene ne znači. Pa nastavite, onda ne dobacite pa nemoj, pa ne, vi kolegama. Čovjek mi napada. Molim vas da se ne obraćate direktno. Da me napada. Ne obraćate se direktno da kolegama. Pa nešto mi da čutite da vas. Vidim da vi vičete. Pa nemojte, ja tako govorim. Pa dobro, malo se. Aj, kaže mi predsedavajuća da ja vičem, ja tako govorim uvek. A moji kod kuće navikli i ne primećuju da ga lamim. Kaže, stara se o tome da se svi primjeni materijali bez odlaganja dostave svim članovima odbora. Kome ste dostavili materijal? Kome ste dostavili materijal? Pa kakva je to sednica? O čemu se ovde radi? Da li vi znate da vodite sednicu? Da li vi znate da pripremite sednicu? Da li vi znate da bi sada svi članovi odbora i oni koji su prisutni trebali ispred sebe da imaju materijal? Šta vi u stvari radite? Ko su ti narodni poslanici koji vas podržavaju? Kakav je njihov smisao da budu na ovom odboru? Čemu oni služe na ovom odboru? I šta rade na ovome odboru? Na osnovu čega će oni da prodiskutuju što je došla ovako velika neznamenita ličnost ovde među nas? Šta će da rade? Kako će da diskutuju, na osnovu čega, na osnovu vašeg ovog prethodnog govora? Pa znate šta ste vi do sad izgovorili? Pa to je strašno. Da jedan predsedavajući tako nastupa i tako govori. Zar je moguće da odbornici srpskog parlamenta, poslanice, ja mislim na odbornike ove koji pripadaju ovom odboru, da na ovaj način samo vi ovo, a ja ću vama ovako. Ja vam neću ostati dužan. Vi ako mislite da vam je lepo dok neko stoji za ovom govornicom, da vi kuckate na telefon, da govori jedan narodni poslanik, može vas biti stid. Ja sedim u skupštini i nikad ne kuckam dok neko govori. A vi ste ovde došli gde je važna stvar, gde je došao ne čovek koji traži jednog čoveka ili dvoje, troje, u stvari troje da odvede. I vas to ne zanima. Ne zanima vas zato što smo rastrojeni, zato što nismo složni. Da smo pravi, on ovde ne bi sedeo. A šta bi se desilo? Šta bi se desilo, gospodine Šormaz, da vi skinete tu slušalicu sa vama? Šta bi se desilo da danas traže vas? Šta bi se desilo da danas traže njega, a da mi svi ovamo glasamo da ga vode? Pa ja to nikad ne bi dozvolio sebi. Šormaz, da vas svi izdaju, ja ću skočiti da vas branim. A vi danas podržavate. Ne obraćam se ja njemu, nego... Obraćam se svima zajedno. A još nešto, nećete me dekoncentrisati, ja ću vas čekati. Kad god me prozvete, ja mogu da čekam. Jer pogledajte Kostića, kako on samo se smeška, zato što me zna. Možete samo da se javite ponovo. Ne možete me oterati, nema šanse, hoćete da učutite. Hoćete vi mene da saslušate. Ne raspravite se sa mnom, samo završite reklamaciju poslovnika. Pa neće da se raspravim sa vama, vi meni oduzimate reč. Jesam ja kriv što vi niste ovde dostavili materijale? Nema potrebe da se raspravite. Samo završite. Pa ne možete tako da se ponašate. Samo završite. Pa još nešto. Pa lako vi tu dovodite bilo koga kad se ne radi o vašoj koži. I dovodite ovde ljude koji će dignuti ruku da neko ode tamo gde mu nije mesto. Ildar Istovićević, možda čovjek ne voli da ide kod pape, a mora da ide.
A ja sam ubeđen, pošto njega znam već podosta godina, da on to ne voli. Evo još par reči da kažem. Mi smo danas ovde trebali... Mi smo danas ovde trebali da nastupimo jedinstveno. Da čovek, u stvari ne čovek, ne ljud, koji napada ovu zemlju, da odavde ode, prihvatit ćemo sve, samo malo, smir se ovaj, prihvatit ćemo sve, evo i svi ćemo ako treba i otići, kada u Engleskoj ode jedan od nas i držim predavanje u njihovoj zemlji, o njihovoj ekonomiji, o njihovom razvoju i šta treba da rade. Ili u bilo kojoj drugoj zemlji. Moramo da poštujemo naš parlament. Moramo mi poslanici da se poštujemo jedni među drugima. A političko mišljenje je sasvim nešto drugo. Ali kad dolaze ovako ovo nabuđeni i oni koji ne žele ovoj zemlji dobro, bilo bi dobro da podjednako mislimo. Gospodine Devenport, obraćam se... Molim vas, završite reklamaciju. Čoveku lično. Ne možete da se obraćate. Nemate pravo. Molim vas, završite reklamaciju. Vi ste reklamirali poslovnik. Ne, jesu, obraćam se. Nemate repliku. Nemate repliku. Dakle, poslovnik ste reklamirali, već pet minuta pričate. Ne može. Replika na vaše potražili ste replike ovo. Pa ne možete repliku meni da dajete. Vi ste reklamirali poslovnik. Predsednica vodi ovo... Molim vas da se udaljite sa govornice. Radi ono što baš nije dobro. Ne može da se skoncentriše. Ne može da se skoncentriše. Šta opomena? Dođi ti pa mi opomeni. Ja nisam kao ti da zakovčavam kaput kad opozicija govori i raskovčava. Moji uvek raskovčava. Jesmo li se razumeli? Evo vidite, Marija ne može oče da ga prozovem da govori, a ima isto i on poslanik. Zaboravio ponet čovek. Zahvaljujem, kolega. Ušli ste u sedmi minut. Dobro, evo, sad ću da prekinem. A prekinite. Ja nemam zaista, ponavljam, mehanizam da isključim mikrofon. Nemojte zloupotrebljavati. A zašto mi isključio? Zato što ste probili vreme, zato što odavno ne govorite o reklamaciji poslanika koju ste ovde izneli. Ja sve govorim u vezi poslovnika. Ne govorite u vezi poslovnika. Kako ne govorim? Ne govorite. A i da govorite, dva minuta vam je isteklo pre pet minuta. E, dobro, evo završava. Ja vas molim da se vratite na mesto, ako se prekrši poslovnik, možete ponovo da se... Nama iz Srpske radikalne stranke nije isteklo vreme. Oni koji dovode ovakve, njima ističe vreme, a nama nikada. Grdno se varate. Samo ih dovodite. A kad odvedu i ovu Ostojića, još dvoje Vjericu, ja ću vas sve živo častiti. Nikad nas neće odvesti. Ja ti kažem nikada, nemate petlje da stanete predanas da nas vodite. Ne možete. Ne možete.